Da, mene zanima sad, kad se zatvara zamak, imam malo pre. Mišta da mi kažu da možem... Ne mogu te onda preskačem, teško mi je. A co, jedni gas sve pa ovdje? Da, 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 i pustite publiku slobodno. Sve će naći na mesto. Bili tamo, svi ste jedno gledali. A, pa to, to, ne reši. Totalno uživac. Ali nema priče. E, su mikrofoni, ovaj mikrofon ne hvata? Ne, samo i od ozda. Znači, ako kažem nešto, neće se čuti to. Kao glupar to. Pa ne, bolje ja pitam, brate, uvijek je to neki, znaš. Molim! Sad ću da vidim, sad ću da vidim. Ne, to je gešta. Jeste! Znam. Jo, me si ide u WC sad. Ajde, brzo. Od nervozi. Ajde, iz WC, ajde. Nije stao? Ne. Jo, o, su farmerke, nisu za preskakanje. Može? Ajde, da je drži govor. Ko? Ajmo, puje, hodi! Ajmo, ljudi, ide! Ide publika! Ne, ne, sjeći na mom mjestu, ja samo da... Sjeći na mom mjestu. Tiho iza! Jedu. Uhvatilo mi trema. Pa klasika, da, da. Šalic. Uma, pa. Da. Ne smeta, a? Ne. Samo da neko ne ponese kad izlazi. Neće. Pa to? Ako ti poneseš nešto? Neću ja staviti. Vrati mi sve igračke. Vrati mi ovdje, to budeš sve ovdje. Tu da. Čuva ti jaca torbe. Daj ovdje. Ne, neka ne mi ni ono. Ma nije bitno, ne mogu vraćam kamere posle. Ovo što se te kaže. Vidim koliko ljudi gleda. Koliko je, ima tačno pet? Ne. Kaži mi jednu stvar samo. Da li hoćeš kad ovo istekne da mi prebacimo na kameru? I da pustim zvuk iz i da se ti popneš gore? Da, da. Pa da se ukomponujemo ti ja, samo zbog toga. Ili hoćeš... To možemo prekidamo kada sedne publika. Mislim da nemaš puno publika. Nego, hoćeš ili hoćeš da vrtimo dva puta? Pa ne bih da se vidi, publika će dalje da uđe, a to će traje još samo malo, da? Ništa, da ćemo pustiti još jedan. Pusti ga još jedan, za svaki slučaj. Bolje nego da razmišljamo, znaš? Da, da. Zato što se vidi kako ulaze, znaš? Da, da, da. Kaj prolaze svi ispod kamere. 94 mi je biti tako. Još nismo počeli. Kusić mesta da koja ispriča. Moram da upišem ukoliko otprilike počinje, jer imam po okvirno po minutaži. Imam svetlo telefona, toliko. Crna mi je pozadina, samo toliko koliko mi fali. Gde si, kako? Totalno ste prešli na online. Pa jes. Halo. Sad smo da. Malo zbiljno prešli. Nema šale. Ozbiljno firma. Ne rade. Nisu. Ne, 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 nisu upaljene. Nisu upaljene. Ne, ne. Ne, ne, nisu. Ne, ne, nisu.
Hm? Opasna je klima ova, ja vidim stvarno. Ne, ne, nećemo zbog zvuka. Da, a inače opas će biti. Živiš da sediš na zvuka. Ne do vas. Hvala na malo. Kada upudiš svetlo nju, ja ću sad zoomirat. Ili da je sačekam da se popne, da je zoomirat. Sačekam se popne prvo. Današnji dan 1958. godine premijerno je izvedena predstava Gradimer. I tako je sve počelo. Oslobođena je energija pozorišnog entuzijazma koja i danas traje, koju mi danas negujemo kao najlepšu tekovinu 62-godišnje dadovske istorije. Pre nego što se neko dosetio skraćenice, Dadov je kao dramski atelje Doma omladine Vračara delio stan u zgradici u Molerovoj 33 sa lokalnim komitetom. Pozorište koje je tek stasavalo posle nekoliko godina je iseljeno, pa su sledeće predstave u nuždi izvođene u Božidarcu i pozorištu na Krstu. Ali ideja o stvaranju prvog repertoarskog omladinskog beogradskog pozorišta samo se utvrđivala, da bi 1969. Dadov dobio stalnu adresu na mestu gde se i sada nalazimo. U godini kada smo slavili pola veka postojanja, grad nas je prepoznao kao ustanovu kulture od posebnog značaja za Beograd. A ovaj rođendan dočekujemo sa odlukom o rekonstrukciji zgrade koja će početi krajem sezone. Sve što smo do sada radili posvećujemo generacijama Dadovaca, koje su pokazale da želimo i umemo da trajimo. Premijerom možda predstava obeležavamo 62 godine postojanja omladinskog pozorišta Dadova.
Ej! Alo! E? Šta radiš? Pa šta radim? Već je pola deset, reditelj tek što nije stigao na probu! Pa moram ja da imam svoje vreme za rad! Imaćeš ga, ali ne sad. A kad? Kada ne bude vreme za probu. Ajde, nosi sve! I ne komentariši! Smirite se, molim. Prestanite, ljudi, molim vas, prestanite, Bogu. Evo ga, redite. Đuro! Kasnimo iz 10 minuta. Znam. Da, Đuro, dobro. Kaznite ga, molim vas. Neka se nauči da ne kasni na probu. Ne, pobogu, ebo me. Pa vi, kolega, kao da ste se zarekli da uvek kasnite. Oprostite mi. Ubio sam se tražeći taksi da bi stigao na vreme. Ali vidim da vi onako još niste ni počeli. Ostalom, ja ne izlazim odmah na scenu. Đuro, molim vas, dođite. Danas je bolesna. Molim vas, Đuro, našpricajte ovim što imam u torbi na svakih pola sata. Imate svilenu maramicu sa kojim ćete premazivati. Još i biti. 55 minuta na sunce stavite. Kao da ovde nema dovoljno biljaka. Svi sa scene! Dobro, da nastavimo. Ko je na redu? Bili ste, dakle, na redu? Nisam. Šta tražiš na sceni? Imam pitanje. Slušam. Moram li ja baš da stavim krunu na glavu ili možemo to da izbjegnemo? Rekao bih. Jel ovde tako piše? Ali, to je smešno. Ja to dozvolite. Da, izvolite. Ja sam već kralj, jel te? I kome se sad nešto ja tu posebno dokazujem? Jesme. Smeješ. Šta vam ja mogu kada nikom više ne piše dobre komedije? Pa smo mi prinuđeni da postavljamo Šekspirove. A blago onom koji ga razume. One su namerno tako napisane, kako ne bi bili zadovoljni ni glumci, ni publika, a pogotovo kritičari, da? Krunu! Naravno! Vi ste mislili da, sem toga što nosite krunu, vi nećete imati i drugog posla. E pa teško vama. Vi treba da predstavljate krunu koju nosite. Tišina! I slušajte kada objašnjavam. Kruna znači prazan kalup razuma. Bez jezgra nagona koji je slep. Vi ste razum, a vaša žena je nagon, razumete? Igrajući dodeljen ulogu, vi treba da pravite marionetu od samoga sebe. Jeste li razumeli? Nisam. Nija. Da idemo dalje. Na kraju ćete mi pohvaliti i to ćete videti. Namerno sam došao u ovoj odbor. Dobro, čoveče. Ajde, okrenite se malo. Pa mi već imamo nerazumljiv dijalog. Samo nam fali da vas i gledalci ne čuju i da nam propadne cijela stvar. Namerno sam došao u ovoj odbor. Sklonite se sa sene, ne mogu. Sklonite se. Aco, daj mi što imam za početak mišolovke, molim te. Dobro, a neka plava kontra od pozadije, jel može? To, može, dobro. Počinjemo sa probom. Anđela, može. Dobro mi došli, gospodo, u Helsingor. Ajmo ruke, da vidim ruke, jer za lep doček je potrebno finoće i uglađenosti.
Pozorimo se dakle na taj način jer glumac ipak treba lepo prihvatiti. Ali moj stric otac i strina majka varaju se kada... Dobro, da li sam rekao da svi izađu na scenu ko treba da izađe na scenu? Aleksandre! Aleksandre! Oni su se totalno raspustili. Ti njih moraš malo da stisneš. Nama je premijera za 10 dana, a tek smo kod Mišolovke. Razumem. Ali razumi ti mene. Svi nešto izvoljevaju. Te da su male plate, te da hoću drugu ulogu. A šta ću ja, učenik moram im za ovaj. A znaš i sam, glumci odbije da rade u instituciji u kojoj primaju platu. Dobro, zamisli situaciju gde ja dođem u banku da podignem pare sa svog računa. A radnica na šalteru mi kaže neću. Kako molim? Neću. Reko, izvinite, a zašto nećete? Eto, ne dopada mi se vaš džemper, a i antipatični ste mi tako da neću. Reko, nećete i to je to. Neću i to je to i ona ode. E, u banci se to nikada neće desiti. A sa druge strane mi imamo umetničke slobode. E pa takav primjer im daj sljedeći put kad ti budu zvocali. Svi na scenu! Aćo, bila si odlična na malo pre. Aćo, prosti, vrati mi štimu. Ajmo, počinjemo glumci sa scene, svi. Takinja, Dora, sa scenu. Tako, ajde, počnemo. Da, neki čaj, neki kafu. Teodora! Ti sina! Prošević, master. Eto glumaca! O, pa dobro, došli gospodo u Helsingor. Ajmo ruke, jer za lep doček je potrebno finoće. A i uglađenosti. Pozdravimo se na taj način jer glumce ipak treba lepo prihvatiti. Ali moj stric otac i strina majka varaju se... U čemu, dragi Kraljeviću? Pa ja sam skroz lud kad puše severo-severozapadnjak, ali kad okrene južnjak, mogu razlikovati čaplje od čaplje. E, ali meni još uvijek nije jasno što je ovo u srcu. Kako ti nije jasno? Jer smo rekli da je to zbog pluraliteta. Odnosno, indiferentnosti habitusa Hamleta. Indiferentnosti habitusa Hamleta. Indiferentnosti habitusa Hamleta, da. Radili smo na tome na prošle probi, no nema veze. Bilo je kako treba, samo nastavi. Anđe, objasniš ti kasnije. Ajde, poze, ajmo. Da ste mi zdravo, gospodo! Gospodaru, imam nešto novo da vam kažem. Kad je Roscije bio glumac u Rimu, glumci došli ovamo, Kraljeviću. Ma, nemojte. Na moju čast, najbolji glumci na svetu. Bilo tragedije ili komedije, istorije, pacijske ili pacijske komedije, istorije ste pacijske ili... Svijete, molim vas, ja vas ništa ne razumijem. Ovako se profesorno govori Šekspir. Čoveče, ja sam tako tražio, tako gradim lik, razumeš? U tvoje vreme se je možda drugačije radilo, ali ovo danas je koncept, koncept! Pa da, mislim, ja se skroz slažem sa vama. Samo sugestija, pa ništa loše. Mislim da baš to što vi kažete, pokušaj malo da... Srce, nema što da pokušavaš, ja sam reditelj, ali tako, vrati se. Aleksandre, prestani da mi sabotiraš probu. Samo distanca, molim vas. Napusti probu. E, te bi mi ovešte mene, moraju da se počne, ja sam kupio i maske i alkohol. Bilo je kako treba, nastavi, molim te. I slobodno možeš još brže. Ajmo, vrati malo. Bilo tragedije ili komedije, istorije, pacijske ili pacijske komedije, istorijska pacijska ili bilo se mjesta mesta ili bez ikakvog ograničenja. Drago mi je da ste svi dobro. E, stari znanče, kako su ti rese spopale lice od kad sam te poslednji put vidio. Pa da si došao ovdje u Dansku da mi bradom prkosiš. No dobro, ajmo sad da radimo na posao kao francuski sokolari. Koji puštaju draga. Aleksandre, rešio, molite, svaku problemu taj pas. Pusti je mora. Pa ona išla u privatnu akademiju, tamo se to ne... Svi, ja vama nisam došla do ove za problem. Došla se ispravim u svoju, ali jednostavno ne govorim. Teodora! Ja pričam s upravnikom. Ne zanima me. Da čujemo kakav govor koji potresa dušu. Mamija, here I go again, mama, how can I resist you? Mamma mia, does it show again, mama, just...
Kraljicu je dobro! Mama mija! Pogledajte! Nije se samo meni u licu! Nisam vas ovdje suza na zalice! Pa stanite! U redu, ostatak ćete nam kasnije izvesti. Prijatelju, potrudite se da glumci budu dobro podvoreni i da se sa njima lepo postupa, jer oni su naša kratka kronika vremena. A i bolje je da posle smrti imate loš grobni natpis nego da o vama loše govore dok ste živi. Postupit ću s njima kako zaslužuju, Kraljeviću. Postupajte s njima po vašoj časti i dostojanstvu. Što manje zaslužuju, to će veća zasluga u vašoj darežljivosti biti. Hajdemo, gospoda! Evo, pođite za njim! Da li biste vi mogli da glumite Gonzagu u smrt? Mama mia! Vrlo dobro. A da li biste mogli da naučite nekih 10 do 12 stihova da, koje bih ja ubacio i umetno? Mio, mio! Odlično. Evo, pođite za onim gospodinom i nemojte za njim šalu zbijati. Tako, tako, bravo, bravo, Anđela, sad ćemo da radimo tvoj monolog. Dobro, Aco, molim te, hoću svetlo samo na nju. Ona radi neki monolog, da? Aške, mikrofon neki. Evo tamo u levom džepu. U levom džepu. Drugo levo. A drugo? Anđela, da si odlik. Srce, ako smo vežbali, znaš sve, cepaj, ajde, može. Sad sam sam. Kakav podlac, niski rob sam ja. Pa nije li strašno da taj glumac tu, u jednoj pesmi, jednom snu o strasti, maštom svojom prisili dušu, da od njenog dejstva prebledimo lik. U oku budu suze, u licu strah i jecanje u glasu. A sve ni za šta. Za Hekabu? Pa šta je Hekaba njemu ili on Hekabi pa da plače za njom? Ima... Aco, šta je ovo? Aco, vrati mi sve to što će ga razumeti. Aco, sve ima figura! Gospodin, hoće kovit se, pozdravim s kog pozdravište, nema više žao mine, hod mine, ovo je Srbija. Kad je kuća mikrofon, razpesi me. Aco, ne boliše mikrofona! Potrebno je da slušamo zgradu, molim, bez pretičarenja! Tišina! I maske na lice! Tiho, računaj razgovor, mi smo proveli. Dobro ljudi, izvinite na ovom ishodu. Ajde, treba će mi glumci, treba mi Unošević i treba mi Anđela. Strahinja, glumci mi trebaju. Glumci, sam glumac. Glumci u komadu. U komadu sam cijel sam... U Šekspirovom komadu, čovjek, se molim te vrati suđe. Što sam ne došao ranije onda ako ja idem te kasnije? Dođi kasnije. Ovo si mi kažeš, e, dođi kasnije i ja da dođem kasnije. Ne, ajde, napusti probu sad. Šta kažeš? Napusti probu! Jaaa, predrži do gole, jaaa. Sad ću da pravim nasilje. Strahinja! Jaaa. Strahinja. Koliko se izraći sa probu? Ja, pa mamicu ti! Oj, pa čekaj, stani sad! Dobro, sloveraš sa mnom, čovječ, ja sam ovdje reditelj, ja pratim svoje koncerte, svoje redmajstorsko delo, a ti tako pričaš sa mnom, neću to da dozvoljavam. Ti si od neke autorite! To da dozvoljavam na svojim problemima. Čekaj, bre, sekund! Ej, čovječ, stani. Di korak nazad. E, šta kaže Šekspir u svom delu? Koji onaj prvi monolog? Drugi. Ajde, bre, šta ti je, čovječ? Sad sam se malo, bre. Ok, ovo ispada i nastavljamo dalje. Aco, molim te, daj mi štimu. Hvala, Aco. Govor glumcima, da. Govorite taj tekst onako kako sam ga ja vama izrekao. Treba da vam lako teče s jezika, jer ako budete govorili punih usta, kako to čine mnogi od vas glumaca danas, isto sam tako mogao da unajmim i bilo kog gradskog bubnjara da govori moje stihove. I nemojte, molim vas, više da sečete rukama vazduh, nego budite u svemu čedni. Ali, ne budite ni odispitomi, već nek vam razum bude učitelj. Nek vam kretnje govore rečima, a reči kretnjama. Ali najbitnije od svega je da se ne preteruje. Jer to doduše može nasmijati svet, ali ovi pametni se mogu samo ozlovoljiti. A njihov sud vam je mnogo bitniji nego puno gledališta ovih prvih.
Večera si igra komad pred mojim stricem što nalike na zlobu što sam ti očeo i smrti pričao. Kad taj prizor u igri ugledaš svom snagom duha, molim te, motri mog strica. Ako mu skroviti greh iz jazbine ne izađe, onda se pakleni duh smela poigrava i moja priviđanja. Bravo, bravo, ajmo daj to. Da, Kraljeviću, ako nam išto ukrade dok se bude glumilo, te ostane skriveno, ja ću sam svu krađu platiti. Evo dolaze, evo ih, ajmo svi na glumu. Sad moram biti glumu, pronađu se mi mesto. Pa hoće li kralj da čuje ovo delo? Daj, kraljici, to odmah! I to je sve zapravo, da.
Ovako, Đuro. Sve će bude dobro. Nećeš ti više da služiš i Bogu i narodu. Sve ima da se raspadne kad ode. Svi će da žale gdje je Đuro. Nećeš ti više da budeš i scenograf. I kostimograf. I klozetograf. I rekvizitograf. Ma bre, i ovaj. Ma ko će više, koju će više funkciju da mi dodele? Jao. Neće više moći ovako. Neće nikako. Ima sve da ih ostavim. Sve da ih ostavim ovdje. A ja? Završio pozorišnu produkciju. Ona je naterana, to zlo, majke. Čuro, škalo. Nije, ovo previše. Ljudi, tepšu. Uđite, vidite, ovo vam je velika sala, ovo tapacirana sedišta, prijatan rad, ljudi! No, ja sam vama rekao, tu je rasvet, tamo je tehnika, to je jako dobro. Ovo je pod, ovo je savršeno. Mimo, mimo, mi! Kakva akustika! Ljudi! Tekstovi! Ispalo mi tekst. Ja ću vam ga pokupiti. Uz to ćete dobiti i jedan autogram. Svoje vrati moj. Evo, meni je napad. Sledi svoje snove i prati svoje. Jer glumo vam je, deco, moja život. A život nije što i poljem provoći. Znate li kako jednom jedan veliki Herodot, otac istorije, rekao. Hvala, kamer, dobro. Dakle, u glumi vam je, deco, najvažniji glas. To je to kako ja mogu ovako polako da pričam, da me vi sve razumete, mogu i brzo pričati. Mislim, meni i tako razumete. Ali tu ima tih diletanta koji nema dovoljno formiranu obrazivu. Dobar dan, dobar dan. Kolega, to je rediteljski sto. Hvala. Zdravo. Ja ću raditi sa vama. Radujem se našem procesu, a u njegov kvalitet ne sumnjam. Jel celo do stvance na govoru? Dragi Petre Dunjo, kažite mi prvo šta taj komad uopšte tretira, pa onda kimenujte glumice, pa tek onda pređite na stvar. Naš komad? Da, naš komad. Naš komad je stravično žalosna komedija i priča o mnogo groznoj smrti pirama i tizme. Da, mnogo dobra stvar, verujte mi. Kad vam ja tako kažem, čito sam je tri puta, a usto još i vesela. A sad, maestro, prozovite vaše glumce prema priloženom inventaru. Da, neka se svako javi kada ga prozovem. Nikola Vratilo. Kažite šta ja igram. Vi, Nikola, na spisku fingirate kao... kao piran. Ko je beše taj piran? Mislim, je li neki ljubavnik ili tiranin? Šta je? To je ljubavnik koji se vrlo engalantno ubija zbog radi ljubavi, da? Engalantno. Znači, tu će izgleda prilično da se cmizdri ako se to lepo odigram. Sve ću da ih rasturim u izvesnoj meri. Duše, moj pravi temperament je nekako više za Herkula, imao sam tu jednu fantastičnu ulogu ako ste gledali. Evo mogu da vam pokažem, pravo za one koji nisu gledali, da ovako. Stene se tresu! U gromovom besu! Na katanca resu i čuza puca! A tebov sjaj šljaštini skraj i cepa to zmaj sudbu što grca. To vam je ta tiraninova žica u meni. A taj ljubavnik? Pa to vam je više kao nešto žalostivno i plačevno.
Stene se tresu! Radno! Frula! Ovde Petar Donjon. Frula, vi ćete na sebe morati da uzmete tizbu. Tizba, dobro. Tizba, da. Samo taj tizba, je li to vitez ili princ lutovic? Ne. To je ona gospođa koju piram treba da voli. Frula, tizba. Molim vas, nemojte da ja igram žensko, ovo mi je treći put za redom da ja dobim žensko ulogu. Već mi rastu iz brka, ja... Ne, ti ćeš nju da igraš pod maskom, da? Ali stanite, kako ću ja? Sa ovakvim glasom. Čekajte, dajte meni da igram tu tizbu, i pirama i tizbu. Znate moje mogućnosti, ja ću tako lepo da... Evo sad ste vidite. Tizba! Pirame, dragi, ja sam tvoj mica, tispica, gospođa tvoja mila! Ti ćeš da igraš pirama, a ti frula tizbu, sedi! Da nastavimo dalje. Gladnica krojačica. Ovde sam, Petar Dunja. Joj, ljubavi, ti ćeš da igraš tizbinu majku. Da, idemo dalje. Njuška kudajnica. Ti ćeš, Njuška, da igraš piramovog oca. I za kraj nam ostaje Dušica pekarka. Dušica... Dušice, ja mislim da bi vama najbolje legla uloga laba. Ovim je naša podela završena, da li možda ima neko nešto da doda? Dušice, svakako. Uloga laba Priče. Dobro, dajte meni da igram. Već kako lepo da vam ričem, da će svaki u publici da kaže... Neka riče još malo. Mani more, ti ako bi mnogo rikao, prepao bi publiku pa bi počeli da vrište. Slažem se, maestro, kad bi se dame baš toliko prepale da se raspame. Ali ja ću svoj glas. Tako da agrabiram. Da ću da vam ričem kao golubče sisanče. Da igraš u te slavu. Ti ne možeš da igraš ništa drugo sem pirama. Ne, pošto sa mnom tako ne može da se razgovara na ovoj probi, ja ću sad da napustim probu. Nikola, nije čo. Piram je čovek milog lika. On je naočit čovek. Onakav kakav se viđa u letnji dan do podne, da li? Pa mnogo privlačan bađa, ali je pre svega gospodin. Dobra je. Prihvatam rolu. Ajmo sada da probamo ovceno i muži. Svaka. Ajde. Đuro! Đuro, volim ti. Đuro! Prebacite mi 100 dole, molim vas. Dobro, družpance, ova scena je mnogo dobra, a i podobna je za našu probu. Petre Dunjo! Šta bi izvolao, druže, vratu? U ovoj komediji, o piramu i tizbi, ima nekih stvari koje nikako neće moći da se dopadnu publiki. Slušam. Prvo, piram treba da uzme svoj mač i da se proburazi. Da, što gospodje uopšte neće moći da podnesu. Šta vi kažeš na to? Mnogo jeziva stvar! No, kako god okreneš, ja mislim da ćemo to ubijenje morati ti zlasti. Ni govora! I ja znam kako to može da si izvede. Petre Dunjo, maestro, napišite vi meni lepo jedan prolog, u kome će onako okruglo pa na ćošu da se napiše da je naše baratanje mačevima bezopasno i da se piram u stvari ne ubija od istinski, a povrst svega može da se doda i to da ja piram. Nisam piram.
nego vratilo. Važi, imat ćemo takav prolog. Gospodje. Mori, ja se toga plašim. A, časna reč. A da napišem u nekom drugom prologu da taj lab nije lab? Ne. Petro Dunjo, napisat ćete još jedan prolog u kome će pisati da taj lab uopšte nije lab. Zumete, i možemo da dodamo jedan brehtovski defekat. I da dodamo da je ona u stvari žena dušica pekana. Dušica. Ali, tu ima još jedna teško izvodljiva stvar. Uvođenje mesečine na scenu, jer vi sami znate da piramid izba imaju randevu na mesečini. Neko će se pojaviti u vidu legendarnog bića sa meseca, sa žbonjem na glavi i sa fenjerom u ruci, evo na primjer gladnice, ali tako? Istupite. Da, vi. Nama se tu javlja jedan problem druge prirode. U tekstu je poznato da postoji jedan pregradni zid, tako, kroz čiju pukotinu su piramid izba vodili tihu konverzaciju. Kako mi mislite da unesete ceo zid na scenu? Mislim, nemoguće, da. Neko od vas će morati da igra taj zid, je li tako? A da bi taj neko signalizirao zid, na sebi će morati da ima malo maltera, malo kreča i možda po neku grubo obrađenu površinu, jel da? I bilo bi poželjno da drži prstićima ovako, spusti malo, i onda piram. I tizba mogu da šapuću do mile volje! Ako je to sve sa pitanjima i predlozima, ja bih da nastavimo. Pirame, vi počinjete. Kada završite svoju repliku, idete ono gdje tamo. Nakon toga svako prema svome redu i šlagortu izlazi na scenu. Ajmo, razbucajte se po džepovima. Ljudi, razbucajte se po džepovima. Džepovi, prostor sa strane scene između zavesa se zovu džepovi, vi se razbucajte po njima. Njuška, zid nam ne treba još uvek, hvala. Da, u džep. U džep, Njuška. Ali nam treba tizba, istupi tizba. Ja. Tako je, ti si tizba, ti istupaš, ne razumem. Pa istupi, čoveče! Govori, pirame, molim. Oh, najdraža moja tizba! Tvoj dah bolje tako bajno! Ko smrdljevak! Smrdljevak, kakav smrdljevak? Ko uđurđevak vonja ti dah! Najdraža moja tizba! Tekst, to su šta? Al, ko da nešto šušnu? Čuj, nečiji glas! Pričekaj me malo, vraćam se za čas! Šta radi? A tu kolim si ga pristao! Ja sam, okej? Pa naravno, vi treba da shvatite da je on izašao sa scene, da ždrakneš tamo šuška i da će opet da se nati, ajmo! Ajmo, da. Malo prižite, jeste, dobar tekst. O, pirame svetli što se kao ljiljan zelen. Pa rumen kao ružan uzvišen on spratu žestog si ti moman. Ljubav ti dragoju ceo. A po vernosti sličan neumornom atu čekat ću te. Kod groblja gdje je kreten sveo. Kreon ti je sveo, čoveče, kakav kreten! Kreon temu jedan! A ti to ne govoriš još, pa ti pogovoriš piravu! Ti si se malo zbunio, pa si počeo da pričaš sve kako ti dođe, ali tako? Dobro, to je okej. Pirame! Pirame, izađi na scenu, prošao ti je šlagort, neumorno mat! Dobro, ja sam se rešao, možemo da uradimo jedan progon. Đuro, donesi jedan kostime i rekvizitu. Paco! Paco! Pa čoveče, gde si? Zovem te Bakuca. Na pauzi si. Lepo, Boga mi. Situacija je sledeća. Radimo Šekspira. Treba mi teška misterija, neke kontre sa strane, od pozadi. Znaš, ti si u poslu, umeš to da odradiš, jel da? Jel da ili je...
Pa dobro, sviđa mi se, mogu ti reći. Možeš još da ga zgaziš, kasnije kad budemo krenuli, ako ti nešto padne na pamet. Da, Aške, zdravo Aške, si dobro. Dramatična muzika. Da podigne nivo tenzije u publici, onako da kucaju srca. Imaš li šta? Jel ovo ide ovako sve vreme ili... Sve vreme. To mi malo... Ajde da prođe za ovu probu, ali da nađemo nešto drugo kasnije. Može tako. Dobro. Glumci, kako vam ide? Spremni ste? Dobro. Svetlo? Don? I akcija! Možda vas ovaj prizor vrlo mnogo čudi, ali nek vas čudi dok vam stvar ne bude jasna. Ovo je pira, znajte fine ljudi, a pisma vam je ova gospa krasna. Da, zakrečena i sa malterom nam je zid, gadni zid, što nam ljubavnike separira. Iako nam taj zid zaklanja očni vid, kroz rupicu mu jedno s drugim konverzira. Sa žbunjem na glavi i fenjerom u ruci mesečinu igra. Nek zna publikum celi da su ljubavnici na mesečini s merom viđeni za ljubav u grobljanskoj parceli. Ova strašna zver što nosi ime lava. Digni mi se na muziku. Digni na muziku. Bravo, bravo. Sad ga spusti. Ostali su lav i tisba na mesečini. Lav prepade vjerno tisbu kad ta prva stiže sred noći i ona u strahu bez glava zbriše s groblja, a lav... Lav joj belo šalče diže. Pa ga krvavom žvalom umackala cela. I sad dođe pira. Lep momak i kurašan. Idemo se šalče. To zversko delo. On drže svoj mač. I mi toliko odvažan da ga zari u svoje krvcom vruće grudi. On srce ti izba iz dodove senke vrati. Pa istim roze mačem sebi živac prati. Što se tiče ostatka priče, fini ljudi, opširnije će vam taj strašni događaj predstaviti oni! Mesečina Zid Elada! Evo, počekujemo, počekujemo. A čekaj, poli se sami ste, evo što? Dobro, ajmo, ajmo, Ljuška, si, Ljuška. No. Da, da, ajde, Ljuška. Gadan si, gadan si. Gadan. Gadan. Tekst. U ovoj igri! A to nije stid! Ja, inače Ljuška, moram biti zid. I to kakav zid! Nek je znano skupu što ima jednu pukotinu rupu kroz koju sve dok u tajnosti stoje šapću piramid izba ljubavnika dvoje. Ovaj vam malter, kreć i cigle kažu da sam ja taj zid. Oči vas ne lažu. Moji prsti, rupa u vodoravnom stanju, pomažu im znatno u plahom šaputanju. O noći mrkavi, noći tamnog tona, o noći... O noći, noći, baš si Sotona, Sotona, strah!
predat izba nesmetnu suma randevu. A ti zide, slatki mili zide, što stojiš izmed bašta mog i njenog tate. Ti zide, ak zide, daj da ti dirnem rupu i virnem krozate. Alu, šta ja vidim? Ništa. Od tizbe ni traga. Baš si džubre zide, što kriješ moje zlato! Nek si prokleti, nek te hvata vlaga! O zide, što često slišiš uzdoće moje, ja sam ti našim oprosinu reče često ljubi. Grube površine tvoje, spuštajući svoje usne na tvoj malter cigan kreč. Al, čujem neki glas. Sad ću ja do rupe da čujem i vidim jel to njezi lik. Tizba! Njegov glas? Mislim ljubav i mi skupo. Misliš šta hoćeš, ali ja sam tvoje zore cik i kolijander sam ti veran još te. A ja tebi kao Jelena sve do smrtne pošli. Ni paraskijevi kepal tako veran ne bi. A ja kao paraskijevi kepal tebi. O daj da ti kroz rupu zmoknem usta. Ajde, igraj, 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 igraj. To što ljubim, to je samo rupa pusta. Pa ko ćeš onda? Na kretenov grob kreontom! Sestra, živa, mrtva, tvoj sam rog. Ljuška. Pošto je moja zidna, ispucana rola, ja mogu da odem. Bez tuge i bola. Ej, skloni se sad, čovječe. Evo, izlazi. Da, mesečina, mesečina sad. Mesečina, evo, mesečina. O, lav. Pazite, miša, svaka se od vas utiša, pa tad rikne. A sad, vaša rika može biti viša, dok besni lav u divljem besu rikne. Rekla si, nemojte, dušice, predstavi se, ajde, sad. Kožica. Ja sam dušica. Dušica Bekerka! Ovo! Rogat! Mesec igra!
a ja mu dođem čovek u mesecu. Sve što imam da vam kažem, to je da vam objasnim da je Fenjer mesec, da sam ja, redite, ne, ja, čovek u mesecu i da ovaj Žbunić ovde, Žbunić! Meseče slatki, hvala ti što šljaš ti. Hvala ti što sijaš kao sunce sjajno, bacajući zlatne zrake, ti se baštiš. Da vidim verne tizbe lice sjajno. Al stoj! Oj, jada! Šta to vidim sada? Ah, sad budim oči! Šta to pred njih skoči? Opače, moje mine. Šta se to sa tobom zbilo? Kako ti to strv? Pusti krv! Krv se ti malo topi tvoj šal! Dođte, aspide vite! Suđaje, seste, rese! Konce, kite, site! Se naubijajte! Uh, prirodo! Uh! Zašto stvori lava? Jel zato da mi lav pocepa dragu? Što je? Ne. Što beše lepota prava? Života punu uz dušicu blagu. O, nek oči plaču. Hajde, mili maču! Bocni piramu, njegov krem, tu ispod leve sise, te nade srca vise. Ovako ja. A sad živote, ćao! Ćuti. O, duša mi,
smrt ti oči zdipi, pira me. A usne kao ljiljan i nos kao trešnja i stasci, glave, struk, sve ode. Sam pao, ljubavnici i ja. A oči zelene kao slave. Brazilu. O, suđa je tri, dođite mi vi, pa ruk je bel kao kreć. Umočite u tu krv, jer baš je to crv. Što mu sad oduze reći? Pa nek jezik ćuti. Odi, mače ljuti, bocni mi grudi, klete. A sad, prijatelji, gle, ovako tizba mre. I s Bogom ostaje sveti. Adio. Adio. Pazite, mi ne možemo da gubimo vreme sa ludacima. Gospodine, dobro vam je poznato da je život pun beskrajnih apsurda i da nije ni potrebno da oni izgledaju verovatni, da su istiniti. Što to dođemo da pričaš? Kažem, da se stvarno može smatrati ludošću. Da, gospodine, ludošću ako se suprotno postupa, jer dozvolite mi da primetim, i kada bi bila ludost, to je ipak jedini sadržaj vašeg zanimanja. A tako? Vi mislite da je naš posao posao ludak? Zar nije vaša dužnost doživljavati na sceni izmišljena lica? Ali ja vas uveravam, dragi gospodine, da je glumački poziv jedan od najplemenitijih. Iako nam danas ta gospoda novi komediografi daju na izvođenje nedotupavne komedije i ludke umjesto ljudi, znajte da nama pripada slava što smo ovde na ovim daskama dali život besmrtnim delima. Odlično.
živim bićima, više živim od onih koje dišu i odebaju se. Manje stvari možda, ali istiniti. Istog smo mišljenja. Kako? Malo pre ste rekli sasvim suprotno. Gospodine, vama sam rekao, vama, koji ste nam podviknuli da ne možete da gubite vreme sa ludacima. Iako niko bolje od vas ne može znati da ljudska fantazija služi prirodi kao oruđe da bi produžila na uzvišeniji način svoje stvaralačko delo. Dobro. Dobro. Ti me hoćeš da kažeš, jel? Ništa, gospodine. Da vam pokažem da se na svijet može doći na mnogo načina, kao zavesa ili zid, kao biljka ili glumac, ili kao žena. A da se može doći na svijet i kao lice. Čekaj. Vi, zajedno sa ovom gospodom, hoćete da kažete da ste došli na svet kao lice? Baš tako, gospodine. Živa lica koje stvaraju pisci. Zato što ovdje nema nekog teksta u kojem bismo bili i mi. Verujte, gospodine, verujte da smo mi stvarno šest veoma zanimljivih lica. Mada, izgubljenih. Da, izgubljenih. Dobro. U tom smislu, vidite, pisac koji nas je stvorio i to žive, nije posle hteo ili stvarno nije mogao da nas unese u svet umetnosti. To je bio pravi zločin, gospodine, jer onaj koji ima tu sreću da se rodi kao živo lice, može i smrti da se rodi. Više ne može da umre. Umreće čovek, pisac, oruđe stvaranja. Stvoreno lice ne umire više. I da bi večno živelo, nisu mu potrebne ni izuzetne sposobnosti, niti je potrebno da stvara čup. Ko je bio sam čupanica? Ko je bio Don Kihot? Ja moram samo da se pratim. Pa ipak žive večno, jer su poput živih klica imali sreće da nađu na plodno tle, na fantaziji koju je umela da ih odnego i odhrani i oživi za večnost. Ja se s vama potpuno slažem, da, potpuno. Samo, šta ćete vi ovde? Hoćemo da živimo, gospodine. Za večnost. Ne, gospodine, samo za trenutak. Vama,
Hoće da žive u nama, e! Pazite, artikulacija! Ajde, vrati, ne mogu da gledam to. Pazite. Komediju tek treba stvoriti, ali ako vi i vaši glumci hoćete, mi ćemo odmah i postaviti. Da šta hoćete da postavite? Ovde se ne prave takve postavke. Ovde se prave drame i komedije. Radi toga smo i došli, Poirot. A gde vam je tekst? Vama, gospodine. Nama je tekst, dobro. Drama je u nama. Mi smo drama i gorimo od želje da igramo. Onako kako nas iznutra strast gori. Gospodine, iako sam izgubila oca tek pre 2 meseca, dozvolite mi da vam pokažem kako pevamo i igramo. Daj stolicu, ženi, pomogu!
Gospodine, vi nju lepo vidite. Ne, prestani! Pusti da te vidi, čovjek. Gospodine, ne dajte ovom čovjeku da ostvare svoje namere. Ali, ja više ne znam ni gde smo, a ni o čemu je reč. Ne, je li to vaša žena? Da, gospodine. Moja žena. Pa kako je onda udovica? Ako ste vi i dalje živi. Đuro. Tome jeste njena tragedija, gospodine. Ona imala drugog čoveka. Ne. Drugog čoveka koji bi morao da bude ovdje. Brojda kraća pro njega pre dva meseca. Još smo žalosti za njim, kako vidite. Nije zbog toga on odsutan. Ne zbog toga što je umro. Pogledajte, molim vas, gospodine, odmah ćete shvatiti. Njena tragedija nije ljubavi prema dvojici ljudi prema kojim ona nije bila kadra da išta osjeća. Ona nije žena. Majka. I njena tragedija je u stvari u to četvoro dece koje je ona imala sa dva čoveka. Ja! Ja ih imala! Imaš hrabrosti da izjaviš da sam ih ja imala! Kako sam ih ja htjela! On! On, gospodine! On mi ih je dao! Silom! Prinudio mi je! Prinudio da pođem onom! Nije istina! Kako nije istina? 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 Nije istina! A šta ti o tome može da znaš? Nije istina! Ne verujte u to! Znate zašto ona to kaže? Zbog onog tamo! Zato što se zatva, uništiva zbog nemara tog sina koga hoće da ga uveri da ga je napustila u drugoj godini života zato što je on prinudio! Prinudio? Prinudio? Bog neka mi je svedok. Pitajte njega da li je istina, neka vam on kaže. Ona o tome ne može ništa da zna. Znam da si se sa mojim ocem dok je bio živ uvek slagala i bila zadovoljna. To reci ako možeš. Zahvaljujem. Ne. Uvek je bio pažljiv i pun ljubavi prema tebi. Je li istina? Je li istina? Reci slobodno. Je li istina? Reci. Reci. Ajde. Reci. Reci. Što mi govoriš, glupača? Ostavi to, jadno dijete. Zašto od mene hoćeš da načiniš nezakonicu, kćer? Neću tvojeg oća da deće. Odgovorila sam njemu. Da nisam svojom krivicom i radi svog zadovoljstva ostavila kuću i svoga sina. Istina. Ja sam kriv. Kakva predstava! Znate vi dokle radi pozorište? Aj napolje svi, tempo, tempo. Završimo sa probom. Ne glumite brzinu, nego budite brže stvarno. Ajde, i Marina je otišla kući i čistačica mora da čisti. Brže, brže, tempo, tempo. Đuro, zaključaj vrata. Kad izađeš, ispusti rampu kad ja izađem. Ajde. Tempo, tempo, ljudi, brže malo. Brže, brže, tempo, tempo, brže. Ajde, ajde, Đuro, staj gledaš, izvodi ljude. Brže. Brže, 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 ajde, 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 brže, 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 brže. Ajde, brže to malo. Jedno mi je jedno lice pričalo moru, o beskrajnoj plavoj površini. I kad uđeš u pličak, ribice ti grickaju noge. I golice.
Male, male, mada, ako si dovoljno brz, možeš ih ovako uhvatiti ruku. A onda zaplivaš i voda ti dodiruje telo. Sunce ti ide u oči i greje te, a more te hladi. I to manti, obuzima te neka sreća. I osjeti život. Ja samo želim da živim. Ne moram ni ne mogu. Ja samo mi sačuvao ovaj fajl, ovo nam je za predstavu. Prekinula sam prema što si ušao odmah, čim su oni krenuli stop i onda samo sam čekala mi se pojem gub. Bravo, Aco. Dobit ćeš 33 zlova. Bila sam na predstavu.